Pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu radimo zadatak integral od trećeg korena iz x na kvadrat dx. Da bismo rešili ovaj integral, prvo je potrebno da se oslobodimo ovog korena. Dakle, to će dalje biti jednako integralu od treći koren iz x na dve trećine, drugče možemo da zapišemo kao x na dve trećine. Dakle, ono što kvadrira naš x ide kao brojilac ovog razlomka, a ono što ga korenuje, u ovom slučaju trojka, vadimo treći koren, to stavljamo dole unutar imenjuca razlomka i prepišemo dx, to je sada dalje jednako. Zadatke ovog tipa rešavamo formulom integral od x na alfa dx, da je jednako x na alfa plus 1 kroz alfa plus 1 i plus neka konstanta c. Dakle, primenjujemo u ovom zadatku tu formulu s tim što ovde kada vidimo alfa u formuli menjat ćemo sa dve trećine. Dakle, to će dalje biti jednako x na dve trećine plus 1 kroz dve trećine plus 1 i plus neka konstanta c, to je dalje jednako x na dve trećine plus 1, to mogu da slepim i da napišem da je to 1,2. Kao mešovit broj isto i ovo dole mogu da slepim. Dakle, to je kao 1,2 plus c, to je sada dalje jednako x na, hajmo ovaj mešovit broj da prebacimo u razlomak, dakle 1 puta 3 je 3 plus 2 je 5, pa će to biti x na 5 trećine, također dole se isto to dobija. Dakle, imat ćemo 5 trećine i plus neka konstanta c, to je dalje jednako. Sada je potrebno da ove 5 trećine opremimo, da ih prebacimo gore i kada ih prebacimo gore, taj razlomak će da se obrne, imat ćemo da je to 3 petine x na 5 trećine plus c i možemo to čak i da vratimo u ovaj oblik sa korenima i stepenima. Dakle, ono što je dole, izvadimo toliko dubok koren, dole je trojka, kao i ovde što je bilo u primjeru, dakle to će biti treći koren, a ovo gore što je u brojocu, to stepenuje naše x, kao što je ovde bila ova dvojka stepenovala, dakle bit će x na peti i plus c. To je to što se tiče ovog zadatka, ne zaboravite da lajkujete ovaj video, da se pretplatite na naš kanal. Mi se vidimo uskoro u nekom narednom videu. Pozdrav i sve najbolje!